Zašto lažeš i izmišljaš? Zašto predstavljaš ljudima da sam ja tebi dužan nešto? Ako smo bili u odnosu 3 godine, ako smo se voljeli najviše, ako smo živjeli u milion situacija zajedno, zašto prigovaraš tanjir hrane? Samo me boli što me nisi volio. Zašto mi prigovaraš tanjir hrane? Samo me boli ja što me nisi volio. Ja te volim još uvijek, ali želim tako da budeš. I što mi na vreme nisi rekao? Ne želim da lažeš. Da me ne voliš kad sam te klela u majku, kad sam te klela u sredom. Ne želim da lažeš! Prestan se baviti lažma! Samo me boli. Ne želim da lažeš, da me predstavljaš u narod konstantno kao najvećeg debila idiota. I da sam te iskoristio. Zašto sam te iskoristio? Zašto? Stav na papir, zašto? Šta si mi dala? Šta me čeka na polju? Zašto sam te iskoristio? Zašto? Zašto? Reci zašto. Navedna, stav na papir, zašto? Šta sam ja to tebi dužan? Šta? Jel kaže neko da si mi dužan? Pričaš konstantno na tu temu, konstantno navodi. Kažem da sam navodi, 3 godine zato što sve ja financirala. Nebitno je stan hrana, bitno je kocka u koju si me ti uvukao. I koliko smo prokockali da moja majka Nesta iz ove kuće dođem i uzmem. Na osnovu ili tog, se pozajmim, slušaj, pa dođem da mi majka Nesta i uzmem. Ali sama si prokockala više od 70% stvari ne, tih. Ne, jeste, ne, i hoćeš sve da svališ na mene, ne, da se opereš kod svojih. To je istina. Ne, pa moji to znaju. To je istina. Pa moji to znaju. To je istina. Pa moji znaju. Znaju, a znaju tu priču koju ti pričaš. U kojoj svakoj priči mene okrivljuješ. Ne okrivljujem samo mene tebe. Mene okrivljuješ. Moji sve mene znaju. Mene okrivljuješ konstantno. Moji sve mene znaju. Mene okrivljuješ. Hoćeš od mene da napraviš konstantno moji ono što ne trebaš. Znaju. I u svakom izlaganju za me ponižavaš. Za 3 godine mi ružu nisi kupio. Lažeš, dobila da se ovdje na pohod. Mnogo, mnogo ovde, stvari. Ovdje, ovdje. Ovdje smo brojili najviše vremena. Napolju smo svaki put ocjenjivala da moram ići s tobom u tvoj grad. Molim. Mnogo puta nisam htio ići pa mi slomiš telefon. Dođeš 10 puta, dođem 10 puta u domu i ti pobegneš iz doboja. Da Bog dirkneš bar iz minka. To je bilo sad zadnji put kad si došla. Vratiš dugove. To je bilo zadnji put. I tek se vratiš javim kad ostaneš bez kad si došla, kad si krenula da se svađa s ljudima koji su te dočekali kao čerku. E, kad si počela da izmišljaš molim, za ljude. Da, molim, vrijeđala me žena. Lažeš, lažeš, ti si vrijeđala. Ti si sve pričala. Za tvoj ulazak, ti si, sve. Ti si vrijeđala njih. Ti si sve pričala nikada, protiv njih. Nikada, prigovarala. Nikada, otišla s napunila s frižider. Sve mogu ljudi potvrditi, sve se zna vrlo dobro. Napunila s frižider jednom za 30 eura i počela s ljudima prigovarat. E, svaki dan si izvoljavala. Ljudima prigovarala. Da, da, da. Ljudima prigovarala. Sjeća se, ja si rekla i onda kad te Ivica pitao o čemu ti pričaš, ti kažeš, ma nije, nisam ja mislila. To sam tebi rekla, ne ljudima, nego tebi što sve ja kad dođem moram da plaćam. A šta si plaćala kod njih, majke? Šta si ti kod njih plaćala? Kupovala hranu, dala 100 eura zadnji put kad sam došla za 2 dana. Jel te sve čekalo, lažeš, lažeš, jel te sve čekalo zdravo, jesi imala sve i šta zgod poželila jesi dobila? Jel nam žena kupovala cigare, jel nas gledala ko majku i sina? A ja došla kako si vratila? Kako smo vratila kad te odvezu za Beograde? Šta su radila? Hoćeš ja da pričam o tom? Hoćeš da pričam o tom? Sa sobom od hoćeš da pričam o tom? Šta su radila čovjeku koji te dočekao ko čerku kad te vratio? Zato što si kad te vratio za Beograd? Zato što si pobegao? Dolazio je po tebe 2 puta, 2 puta te vraćao. 3. put kad te da vratio, šta smo uradila? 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 A sad normalno. A sad normalno. Sad normalno. Ne hvataj. Ne hvataj da kažem šta sam radila. Vrlo dobro se sjećaš čega. Vrlo dobro. Pobelao si. Sa mnom se neće niko sprdat ove sezone. Neće se niko sprdat. Ili ćeš moja bit onaka kakva trebaš bit ili nećeš bit. Neću, ne samo potpiši. Neću da potpišem. Neću. Ne moraš. Neću. Ne moraš. Ne moraš. Šta? Ništa, znači? Ništa ne moraš. Šta znači to? Pa ne moraš. Šta znači to? Ne moraš. Hoćeš izaći ti odavlje? Moja stvar. Hoćeš ti ucenjivati trenera, ćeš izaći odavlje? Moja stvar. Jel to hoćeš to da me tebe ne treba da zanima. Jel to hoćeš da to tebe ne treba da zanima. Jel to hoćeš to da me tebe ne treba da interesuje. Jel to hoćeš to da tebe ne treba a što da zanima. Onda? Ne treba da što te zanima. Što me ucenjuješ ti? Da ucenjujem što te. Što me ucenjuješ? Ti si meni obećao. Ucenjuješ to me s tim. To je, a šta si ti meni sve obećala? Šta si ti meni sve rekla? Rekla si da niko ovdje neće spomenuti naš odnos i naše stvari koje smo prošli jedno s drugim, a ti konstantno pričaš. Ti si rekao Marku Đedoviću za 50.000 eura ćeš 3 puta da jebiš kravu. Su se stvar sve dešavala kad smo bili u lošim toliko odnosima. Toliko kad skupiš kocku drogu, plaćanje stana, toliko si me izgledala. Kad smo bili u lošim odnosima, kad smo bili
lošim odnosima. Budeš mesec dana, ja po godinu dana plaćam stan. Kad smo bili u lošim. Jer očekujem da će budala da se vrati. Od koga da se vratim? Od one osobe što me dole ganjala nožem po nižu. Samo mi vrati moje. Hoćeš da pričam ja o tom? Šta sam ja teb dužan? Samo moje. Ja s nožem ganjala. Šta sam ti dužan? Jer te nije sramota, samo sam ti stvari sekla nožem. Šta sam ti dužan? Šta sam? Ništa. Šta? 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 Evo govori. Ništa. Evo ništa. Pa gde reći? Ništa. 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 Reći šta što smo pojeli pop i što smo ošli par puta u kazino. Par puta, tri godine uzastopno. Tri godine uzastopno. Pa dvije godine smo ovdje proveli. I napolju. A koliko smo napolju bili u svađi? Abnormalne cifre su se kockale. Koliko smo bili u svađi napolju? Koliko smo bili u svađi? Molim vas, produkcija, donesite mi rekord za smirenje, bolim u grudima. Ne lažem, na poligraf idi ti. Na poligraf idi ti, ja ću 20 pitanja da ti postavim. Za šta da ide na poligraf? Za šta? Za šta? A mogu ja. Da li si mi dala 1 euro pred ulazak? Možda idem za to na poligraf. Što si rekla neku večer da sam dala 36.000 eura, pa si rekla 40, pa vratila na 36. Sve kad kupiš kocke je samo 36.000 eura za 3 godine i više, i više, i više. A ja sve to vratila. Da li si ti iz Zadruge 4 honorar potrošio dinar jedan sa mnom, da li si mi dao dinar? I Zadruge 5 unapred što si uzeo. Sram te i stid bilo.